Pozdrav ljudi, ja sam Angry Angel, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo GTA 5. Još vam nisam pokazao da imam ovoga lowridera, tako da evo šta kažete na njega, a? Je dobar? Ja mislim da je. Ok, ovom liku sam stavio sticky bombu, tako da sad kad dođe će se iznenadit. Da, da. Ali ne, treba samo stavit proximity mine. E, tako, to će sad bit zanimljivije. Ok, lik se zove Brayley, tako da kad će pisat dolje da je umro Brayley, znači da je stao na ovu sticky bombu, odnosno na one proximity mine. Tako da super, a mi idemo do kazina. A ne, puklo je, a nije njega ubilo. A ne, okej, šteta. Still the most vehicles. Aha, to je sad kao event, a dobro, okej. Onda, davaj vozilo, tako je, hvala puno i sad mi više ne treba. Dosta mi je jedan, neću više raditi ovo. Aj, policija me ganja, ne, bježi, aaa. Ne, vidi, tu je. O ne, ne možete ništa protiv mojeg lowridera, bežite. Okej, ne, problem. O ne. Ja sad ne mogu nikako doći do kazina. Zapravo mogu. Šta oni meni mogu, a? Ništa. Okej, brzo, okej, idemo. Okej, mislim da sam im pobjegao. Tako da super, samo ćemo se nekamo stisnut da im pobjegnemo. Tu je taj lik. Okej, ipak je, ne, skužio je. Nije zalijepio sticky bombu. Ne, fuck. A skužio je da sam mu ja zalijepio. Ne, ubić, uništit će mi auto. E pa, ne može. Sad si gotov. Ne. Okej, uništio mi auto. E sad si me razljutio, sad si gotov. E sad moram naručiti Kurumu i sad će plakat. Okej, lik je tamo dolje. Tako da, sad idemo mi na njega. Evo ga, tu je moj auto. Idemo. Okej, lik je tamo negdje, tako da idemo. Moramo se osvijeti. Okej, izgleda da je tu njegov apartman, tako da je to mali problem. Ali valjda neće stići unutra. Yes, imam, ne! Ušao unutra. Ali tu mu je bajk. Okej, sad ga moram. Moram uništiti to ovako, bam, eto, šta ćeš sad? Aha, okej, pričekat ću ovog. I kad izađe, ima da gori. Izgleda da je lik lefto, tako da, oh my god, okej. Da, lik je lefto, tako da, onda idemo mi u kazino. Ajmo mi sad u kazino da vidimo kako sad to izgleda unutra. Mada sam već to pokazao u live-u, ali za one koji nisu bili, sad idemo. Okej, evo nas unutra, puno ljudi je tu, tako da ovo mi se sviđa, a ne kao nightclub, nema niti jednog čovjeka unutra. Inače, ovog auta možemo dobiti besplatno, ako ga naravno dobijemo ovdje tu, kao što vidite, vehicle upravo tu. Ali ja ga ne mogu, ja sad ne mogu spinat zato što sam već spinao danas, tako da onda ništa s toga. Ali ajmo mi igrat poker ili nešto tako. Evo, ima ovdje nekih aparatov, tako da, ajde da provamo to. Okej, znači imamo bet one, spin, okej, ajmo mi samo spinat. Ajmo. 7. A, ništa. Okej, idemo dalje, idemo. Ajde, please da dobijem. Ništa. Ajde. Okej, ništa. A šta, neću to igrat, idemo mi poker. Idemo ili se klajit na konje. Ili idemo poker, ajdemo prvo poker ili rulet, pa ćemo onda na konje, pošto znam da tamo da ima konja. Okej, ovdje je rulet, jel mogu ja igrat rulet? Ne mogu, ovi igraju. Tako da ništa. Okej, evo ga rulet upravo ovdje, tako da, what? Kako je bicikl ovdje uspio doći? Dobro, nema veze. Ajmo mi odigrati jedan rulet. Okej, kamo ćemo staviti? Ajmo jednostavno ovako i dobit ćemo onako brdo para, tako da ajde stavit ćemo 50 i ovdje isto 50 i to je to. Sad pričekamo da istekne ovo vrijeme i dobit ću sigurno zato što ili će biti crveno ili crno. Ili zapravo može biti i nula. Ajde vidimo koje će biti. Evo ja kažem da će biti možda
Šta ja znam, 24. Evo, ja kažem 24 da će biti. Ajde da vidimo. Okej, ide neko. I. 21. Okej, dobio sam 100 čipova. Aha. Znači uglavnom tako najlakše mogu dobiti da stavim i na crno i na crveno, ali nije fora. Ajmo na primjer. Znači ajmo staviti ovo tu. Stavit ćemo, evo neka bude 200. Iako će biti jedan od ovih tu brojeva upravo sad tu na ruletu, e onda ću dobiti pare. Tako da ajmo. Okej, ajde, please. 26. Ne. 26 je u trećem ovom setu. Ja. Okej, ajmo opet ovaj drugi i stavit ćemo na 200. Evo, nek bude. Zapravo stavit ću jako puno ću staviti. Aj, stavit ću 1000. Evo ga, nek tak bude. Ne, sve sam iz... Ne, ja. Slučajno sam kliknuo desni klik. Ja, sad sam 100 stavio. Sad sam samo 100. A dobro, možda je bolje tako. Jer možda ću izgubiti, tako da ono. I 15. Dobio sam ipak. Aha. Evo ga, tu su konji. Okej, još 20 sekundi, ajde, stignem. Okej, imam još 12 sekundi, tako da ajde. Place down the bet. Stavit ćemo na 600, ajde. Puno ćemo staviti, evo 1000. Ne! LOL! Ne! Evo ga, okej. 100 sam stavio, dobro, nema veze, ajde. Da vidimo, hoće li moj biti prvi. Ide! Oh my god! A ne, okej. Zadnji je, ne. Okej, ide! Prvi je! To, idemo, ajde šesti, možeš ti to, ajmo, ne, idi na zadnje mjesto, daj, dao sam na tebe, stop. To, yes, idemo, to, nemoj se vraćat na zadnje mjesto, please. Oh my god, još malo i cilj je tu, ajmo šestica, idemo, ajde još malo, finish je tu, oh my god, ne. Izgubio sam. Prvi je bio prvi. Okej, izgleda ništa. Ajmo nekog zapravo zezat s onim pištoljčićem. To će biti fora. Okej, mislim da je ovdje neko AFK. Ovdje tu naprijed. Tako da, di si čovječe? A, tu si. Ne, vratio se. E, pa ne, šuđu svoj auto. Ako je to tvoj auto. Tako je. Beži. Ne. Šta bježiš, buraz? Čekaj, stani. Di si, kamo ideš, buraz? Čekaj. O ne, bježi sve okolo, o ne. Yo man, kamo? Ubio sam ga, super. Jo, vidi ovaj auto, jel ga mogu uzet? A, ne mogu, fuck. Pozdrav policijo, šta ima? Ode. Šta ti pucaš u mene, a? Tako je. O, pozdrav policijo, o ne. O ne. U, nemam baš municija za ovo, ali... Dobro. Bam, bit će to dovoljno. Vidih, maknite se svi. Tako je. Tako da to je bilo to. Ohoho, ste vidli vi ovo? Pa ko to može, a? Ja bi ovdje završio ovaj video, tako da ako ste uživali ostavite jedan veliki like, pretplatite se na kanal, širajte ovaj video svojim prijateljima, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!